Naredni minut u jutarnjem programu televizije Zenica posvetit ćemo temama iz železničkog saobraćaja. Naime, od 1. oktobra između Kragujevca i Lapova novi vozovi krenuće rekonstruisanom prugom brzinom od 100 km na sat sa vezom u Mladenovcu za BG Voz, saopštile Železnice Srbije. Što zapravo to znači za meštane naše opštine, opštine Smederevska Palanka? Kakve su informacije kada je u pitanju železnička infrastruktura? U jutarnjem programu televizije Zenica razgovaram sa gostom Nenad Stanisavljević, PR infrastruktura Železnica Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Gospodine Stanisavljeviću, posle dugog niza godina rekonstruisana je deonica pruge Kragujevac-Lapovo. Dužina je negde oko 30 km, pa evo kao što je i Železnica Srbije saopštila, 100 km će vozovi saobraćati ovom deonicom. Da li je to tako? To je tako i to već od juče i u praksi, iako još uvek nisu zvanično radovi završeni, iako je zadnji dan septembra praktično rok da se radovi na ovoj deonici završe, juče je obavljena probna vožnja, juče je prošla drezina rekonstruisanom prugom i zaista brzinometar u našoj železničkom vozilu je pokazao da vozilo može da ide 100 na sat, znači da su svi radovi pri kraju i da će od 1. oktobra, onako kako smo i planirali, novi vozovi krenuti ovom trasom. Moram da napomenem da su radovi na deonici od Kragujevca do Lapova trajali negde skoro 7 meseci i da je to prva rekonstrukcija ove pruge nakon 50 godina. I u principu to je nešto sa čime se susrećemo uglavnom na najvećem broju pruga širom Srbije, pogotovo kad je reč o ovim regionalnim prugama, da pruge nisu obnavljane, nisu rekonstruisane po 20, 30, ali uglavnom 50, 60 i više godina, ima pruga koje čak nisu obnavljane ni čitav jedan vek. Znači, otkako su izgrađene u Srbiji nisu obnavljane. Ako znamo da je jedan životni vek pruge 25 godina, što znači da bi svakih 25 godina pruga morala da se obnavlja, to znači da prugu od Kragujevca, da je pruga od Kragujevca do Lapova pre ove rekonstrukcije dva puta svoj neki životni radni vek odživela. Radovi su pri kraju, zamenjene su šine, zamenjeni su pragovi, zamenjen je kolosečni materijal i praktično se radovi do kraja septembra privode kraju, onako kako je i najavljeno prilikom nedavne posete gradilištu u novoj pruzi potpredsednice srpske vlade Zorane Mihajlović. Radovi će biti završeni do kraja septembra i od 1. oktobra praktično se u saobraćaj uvode novi vozovi koji trebaju da pruže nove mogućnosti putnicima iz čitavog ovog okruga i regiona da lakše i brže putuju i između samih gradova i da brže i lakše stignu do Beograda. Pre nego što navedem koje su to novine koje se uvode u saobraćaj, moram da napomenem da je pruga Kragujevac-Lapovo samo jedna od regionalnih pruga koje se rekonstruišu u ovom trenutku u Srbiji. Ukupno je planirano da se za 3 godine rekonstruiše 800 km regionalnih pruga širom Srbije. I to su projekti koje realizuje infrastruktura Železnice Srbije i sopstvenih sredstava, sopstvenim angažovanjem, znači mimo onih kapitalnih najvećih projekata poput izgradnje pruge za velike brzine. To je projekat koji se realizuje u periodu 3 godine i to je zaista projekat koji nikada do sad u istoriji železnice, praktično od gradnje prvih pruga u našoj zemlji, nije na taj način rađen, jer moram da podsjetim i da napomenem da je maltene od železnice su u jednom periodu do pre nekih 5-6 godina gotovo svi digli ruke, kako se ono narodski kaže. Sada vraćamo poverenje putnicima u železnicu, sada donosimo novi izgled srpskim vozovima i srpskim prugama u našoj zemlji i ovo što smo uradili na deonici od Kragujevca do Lapova je u stvari doprinos takvim aktivnostima. Evo sad, kažete, od 1. oktobra uvode se novi vozovi. Šta zapravo to znači za stanovnike opština pored kojih prolazi pruga? Među njime je Velika Plana, Smederevska Palanka, tu je Mladenovac. Šta znači? Hoćemo li imati novi voz koji ide od Kragujevca do Beograda? Hoćemo imati novi voz, znači
kada imaćemo i novi voz i nove, i nove polaske. Ja moram da podsjetim i da napomenem, kao što imamo nove rekonstruisane pruge posle desetina i desetina godina, isto tako u Srbiji danas na srpskim prugama saobraća ukupno 48 novih vozova, što elektromotornih garnitura, što dizel motornih garnitura. To je sve omogućilo da od 1. oktobra uvedemo i nove polaske. Voz koji je novo uveden od 1. oktobra je voz koji će saobraćati na relaciji od Kragujevca do Lapova, Mladenovca i od Mladenovca BG vozom do Beograda, znači do železničke stanice Beograd centar i u povratku od Mladenovca do Kragujevca. Ja bih istakao i vreme jer je to jako nešto je što je novo, što je da upravo to znači. Znači putnici iz Kragujevca će moći u 4 sata i 9 minuta da krenu novim vozom iz Kragujevca. Ono što je bitno upravo za stanovnike Palanke, taj voz stiže u Palanku u 5 sati i 17 minuta, u 5 sati i 18 minuta on iz Palanke nastavlja dalje vožnju do Mladenovca, u Mladenovac stiže u 5 sati i 43 minuta, odatle, znači nakon nekih 20 minuta čekanja, putnici mogu da sednu na BG voz. Podsjetio bih da od 1. septembra je Mladenovac povezan sa glavnim gradom, Beogradskom gradskom železnicom BG voz, i u Beogradu su negde oko 7.30, odnosno ne oko, nego u 7.30 po redu vožnje. U povratku, da tako kažemo, iz Beograda, znači nakon provedenog dana u Beogradu, u 7.25 iz Mladenovca voz kreće ka Palanci, ka Lapovu i Kragujevcu. On je u Palanci u 17 sati i 48 minuta, iz Palanke kreće u 17 sati i 49 minuta i u Kragujevcu u 18 sati i 56 minuta. To je znači veza koja praktično spaja ovu novu rekonstruisanu regionalnu prugu od Kragujevca do Lapova sa Mladenovcem i sa BG vozom do glavnog grada, i to je veza za koju očekujemo da će biti i interesovanje putnika dobro i da će broj putnika biti dobar, zato što je vreme, pogotovo na relaciji Kragujevac, od Kragujevca do Lapova. Od Kragujevca do Lapova vozovi će putovati svega 30 minuta. Sve procene i sve informacije naše sa terena kažu da i automobili između Kragujevca i Lapova putuju nekih 30 minuta. S obzirom da je stanje železničke infrastrukture na pravcu od Lapova do Mladenovca, odnosno do Beograda, u dobrom stanju, očekujemo da će tu biti, da će železnički saobraćaj biti konkurentan na ovoj liniji, pogotovo zbog cena prevoza koja će svakako biti mnogo povoljnije nego bilo koji vid autobuskog prevoza. Kad kažete cena je prevoza znatno povoljnija, šta zapravo to znači? Evo da malo kažemo, da prekoliko je cena karte od Smederevske Palanke do Beograda, odnosno Mladenovac, pa potom kako ide do BG? Ja da budem iskren, to su teme koje komercijalnu politiku utvrđuje prevoznik Srbija voz. Tako da možda ne bi bilo korektno da deo te priče, da deo te priče mi preuzmemo za nas, ali ti dogovori koji su sada, naravno, bit će mnogo povoljnije, pogotovo ovo kombinovanje sa BG vozom gde važe bus plus kartice. Sve to pokazuje, a imamo već informacije o komercijalnoj politici Srbija voza, da će to biti mnogo povoljnije u finansijskom smislu nego što je korišćenje autobuskog saobraćaja. I pored ovog voza koji ima vezu sa BG vozom do Beograda, još jedan voz je uveden koji je interesantan za, posebno za građane Palanke. To je voz koji iz Lapova kreće u 15 sati i 59 minuta do Mladenovca, u Palanci u 16 sati i 34 minuta, a iz Palanke ka Mladenovcu kreće u 16 sati i 35 minuta i u Mladenovcu je u 17 sati i 2 minuta. Iz Mladenovca je polazak u 6 sati i 17 minuta, u Palanku taj voz stiže u 6 sati i 44 minuta, u 6 sati i 45 minuta on kreće dalje iz Palanke, u Lapovo stiže u 7 sati i 20 minuta. Možda je ovo jako puno informacija odjednom, ali smo sigurni da putnici koji se opredele za, da putuju železnicom na ovoj relaciji, novim vozovima i novim polascima, da će jako brzo uspeti da prikupe sve te informacije i da se na osnovu svega toga opredele za putovanje železnicom. Svakako ove informacije mogu dobiti na železničkoj stanici Palanka. Na železničkoj stanici Palanka, na sajtu infrastruktura železnice Srbije, na sajtu Srbija
voza kao operatera u putničkom železničkom saobraćaju, tako da će bez problema sigurno i smo naći sve informacije tačne i precizne koje su im potrebne. Mi smo sada samo ove ključne tačke, da tako kažem, naveli. Međutim, moram da napomenem da će recimo na deonici od Kragujevca do Beograda voz stajati ukupno na nekih 20 stanica, što znači da će putnici na tim kraćim relacijama moći jako brzo i jako dobro da se od mesta do mesta prevezu, što je opet jedna od prednosti železničkog saobraćaja u odnosu na druge vidove saobraćaja. Samo da istaknem još jedan podatak kada je reč o pruzi Kragujevac-Lapovo, jer je ona nekako bila i povod za sve ovo i ključna za uspostavljanje ovih novih železničkih linija. Ukupno je 11 miliona evra izdvojeno, infrastruktura železnice Srbije izdvojila za taj projekat, i to pokazuje koliko je železnička infrastruktura na neki način skupa za popravku, za rekonstrukciju, ali uz pomoć i Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i države Srbije, infrastruktura železnice Srbije rekonstruisala ovu i mnoge druge pruge u Srbiji. Osim rekonstrukcije pruga, tu je i rekonstrukcija pružnih prelaza. Podaci govore da se na pružnim prelazima godišnje nastrada 10 osoba. Eto, nedavno smo imali i na teritoriji naše opštine jednu saobraćajnu nesreću, da samo kažemo i da po Srbiji se to često dešava. Koliko vi ulažete u pružne prelaze? Evo, mi imamo dosta pružnih prelaza na teritoriji naše opštine, pa evo da kažemo šta se radi na tim pružnim prelazima. Da li ste nešto radili u ovom delu Srbije? Pa pre svega moram da kažem, pored ovih statističkih podataka koji su tačni, da postoje još neki statistički podaci. Nažalost, u 99% slučajeva u svim nesrećama na srpskim prugama, a to su podaci analizirani za period od 2000. godine do danas, krivica su bili neodgovorni vozači drumskih vozila koji nisu poštovali propise, koji nisu poštovali saobraćajnu signalizaciju, i ponavljam, nažalost, je to bio osnovni uzrok za nesreće koje su se događale na putnim prelazima. Moram da napomenem da se putnim prelazima dugo, čak da kažem predugo, nije posvećivala nikakva, ne samo da im se nije posvećivala pažnja u radu i aktivnostima nekada jedinstvenih železnica Srbije, a sada infrastrukture železnice Srbije, već nisu izdvajane ni sredstva za to. U proteklih godinu i po dana na srpskim prugama 20 putnih prelaza je automatizovano i obezbeđeno savremenom signalno-sigurnosnom opremu, ili da najjednostavnije kažem rampama, savremenim branicima i polubranicima. Toliko ih nije urađeno u prethodnih 8 godina pre toga. Znači, to pokazuje da se velika sredstva izdvajaju za uređenje jednog putnog prelaza savremenom sigurnosnom opremom, potrebno je oko 20 miliona dinara. To su velika sredstva, međutim, aktivnosti se odvijaju stalno, pokušava da se podigne nivo bezbednosti na što većem broju putnih prelaza u Srbiji. I ono što je bilo karakteristično upravo i za teritoriju opštine Palanka, osim automatizacije putnih prelaza, osim postavljanja novih branika, polubranika, primenjuju se još neke mere za koje se je, i to prvi put, znači u Srbiji upravo su počele da se primenjuju ove i prošle godine, mere i aktivnosti za koje praksa pokazuje da su vrlo efikasne i da povećavaju nivo bezbednosti. Primera radi, u mestu Ratari, koje je na teritoriji, ako se ne varam, upravo opštine Palanka, postavljeno je reflektorsko osvetljenje koje povećava vidljivost i tokom noći, i činjenica je gde god smo to uradili, od Ratara do svih drugih mesta, a urađeno je preko 20-30 putnih prelaza gde je postavljeno reflektorsko osvetljenje, da je tu bezbednost na putnim prelazima povećana. Preduzimaju se još neke mere, kao što je postavljanje, da narodski kažem, kao zebri od preputnog prelaza koji usporavaju drumska vozila pre nailaska na putni prelaz.
i oni su primorani da usporavaju preputnog prelaza, to se pokazuje jako efikasno. Imali smo situaciju da smo počeli da mi, iako je to obaveza upravljača drumske infrastrukture, znači upravljača puteva, da postavljamo upravo sa ciljem povećanja bezbednosti na putnim prelazima drumsku signalizaciju, znači znakove vertikalne drumske signalizacije koji su fluorescentni, koji su jako vidljivi, počeli smo od Trstenika i to se pokazalo jako dobro i sad to primenjujemo i na drugim putnim prelazima u Srbiji. Znači, preduzima se dosta toga, pokušava se da se unapredi maksimalno bezbednost na putnim prelazima. U narednom periodu obezbeđeno je od Svetske banke 13 miliona dolara i iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj još 5 miliona evra upravo za povećanje bezbednosti na putnim prelazima. Međutim, šta svi učesnici u saobraćaju moraju da znaju? U putne prelaze se jako dugo, u uređaje putnih prelaza se jako dugo nije ulagalo, nije bilo izdvajanja, nisu održavani. Znači, ono što je karakteristično za pruge u čitavoj Srbiji, ista je takva situacija i sa putnim prelazima. Upravo zbog toga ti putni prelazi su podložni kvaru. To i mi kao infrastruktura železnice. Da li vi dobijete u centrali u Beogradu, dobijete informaciju da taj pružni prelaz ne radi? Upravo sam to hteo da objasnim, da. Znači, dobijamo i primedbe putnika, učesnika u saobraćaju, kao što se šalju medijima fotografije sad, bar to je jednostavno i vrlo brzo. Jer vidimo često da ima i nesavisnih vozača, ali i podignutih rampi, spuštenih rampi, a voz prolazi. Tehnika koja jako dugo nije održavana i tehnika koja je podložna kvaru. U takvim situacijama se u centralama registruje kvar. Onog trenutka kad se registruje kvar na uređaju putnog prelaza, svo izvršno osoblje koje učestvuje u organizaciji železničkog saobraćaja dobija pisani nalog kako da u toj situaciji postupa. Oni dobijaju pisani nalog i u tim situacijama kada putni prelaz ne radi, ima takvih slučajeva dosta, kada ili bar ima mnogo više nego što bi mi hteli da ih bude, voz staje do putnog prelaza, mašinovođa je dužan, bilo teretnu, bilo putničku kompoziciju, da zaustavi pre putnog prelaza, da da zvučni signal i tek kada se uveri da na putnom prelazu nema nikoga, da ne postoji nikakva mogućnost da se desi vanredni događaj, on najmanjom mogućom brzinom prelazi preko putnog prelaza i tek nakon toga nastavlja dalje vožnju. Da li to usporava efikasnost železničkog saobraćaja? Da. Da li to izaziva kašnjenja? Da. A da li je to nešto što čuva bezbednost svih učesnika u saobraćaju? Sigurno da. Međutim, moram da napomenem da tehnički kvarovi na putnim prelazima u proseku traju nekih 90 minuta. Pričamo o celoj Srbiji, kada dođe do kvara iz tehničkih razloga. Kada dođe do oštećenja putnih prelaza, a takvih slučajeva imamo preko 4000 slučajeva godišnje, da vozači drumskih vozila svojom neodgovornom i nepažljivom vožnjom oštete rampe na putnom prelazu, oštete čitav putni prelaz, branike, bukvalno slome svojim vožnjom, takve popravke zbog nabavke nove opreme, zbog svih procedura, traju u proseku 15 dana. Znači, to su sve neke objektivne činjenice i okolnosti sa kojima se susrećemo da bi ipak bezbednost železničkog saobraćaja uspeli nekako da očuvamo i svaku priliku koristimo, evo i ovu, da apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da poštuju drumsku signalizaciju, da vode računa ne samo kada su spušteni, to se podrazumeva, kada su spuštene rampe, kada su spušteni branici, ali kada imamo i znakove drumske signalizacije, znak stop, Andrijin krst, da to poštuju. I moram to da stavim u kontekst rekonstruisanih pruga, kao što imamo sad prugu Kragujevac-Lapovo, gde su vozovi do pre nekih par meseci saobraćali brzinom 10-20 km na sat. Sad imamo ovu, ali i mnoge druge pruge u Srbiji gde vozovi više ne idu tako sporo, gde je njihova brzina 100 km na sat i gde jednostavno ne postoji mogućnost brze reakcije niti mašinovođe, niti onoga koje suprotno propisima probao da pređe prugu na način kako to nije predviđeno. Zato i apelujemo i upozoravamo da vode računa na putnim prelazima, da vozovi idu mnogo brže nego do sada i da je to jedini način i najsigurniji način da se bezbednost na putnim prelazima očuva. To je problem sa kojim se susreće i koji je prepoznala i Međunarodna železnička unija. Znači, da ne bude da je to samo nešto što je za Srbiju karakteristično,
Taj problem na putnim prelazima imaju sve zemlje u Evropi. Sad malo da popričamo uopšte o saobraćaju, o železničkoj stanici Beograd centar. Nekako svi moramo da se naviknemo na sve to, ali čini mi se da se putnici polako navikavaju. Da malo kažemo kako funkcioniše, imali nekih novina u Beogradu u centru, šta se planira do u narednom periodu da se uradi, čini mi se da je to ta glavna zgrada, jel tako, što je tako jako je, bitno. Pa evo, već je prošlo godinu dana i nešto više od kako je Beograd centar postao i zaista suštinski glavna železnička stanica u Beogradu. U saobraćajnom smislu, od prvog dana, od 1. jula prošle godine, Beograd centar je zaista preuzeo na pravi način tu funkciju. Danas kroz železničku stanicu, odnosno tada kada je postala glavna železnička stanica u Beogradu, kroz Beograd centar je prolazilo ukupno 195 putničkih vozova. To je veliki broj, to je koncept rada i funkcionisanje u saobraćajnom smislu glavne železničke stanice onako kako to funkcioniše i u najvećim evropskim gradovima, takozvani tip i princip prolaznih železničkih stanica. U saobraćajnom smislu, znači, ona sad već ispunjava sve probleme. Bilo je puno pritužbi, negde čak mislim da bilo je puno pritužbi što ne postoje pokretne stepenice, što ne postoji lift, ne ulazeći u to zašto je sama stanica projektovana tada kada je projektovana, možda tada to nije ni bilo ni potrebno ni aktuelno, od tada je prošlo dosta godina, zašto nema lift ili pokretnih stepenica. Znači, tokom je leta, upravo pred početak letnje turističke sezone ove godine, postavljen je lift i omogućio svim osobama sa stvarima, slabije pokretnim osobama, da mogu sa ulici direktno da se spuste na peron. Putnici su se vrlo brzo navikli na železničku stanicu Beograd centar i negde, ovo je sad moj lični utisak, ali mislim da ne grešim, da je mnogo više bilo komentara u javnosti putnika koji baš čak i nisu mnogo koristili železnicu sa nekim primedbama na račun Beograd centra, nego što su ih to putnici koji koriste železnicu i koji su u popularnom prokopu bili, zaista i bilo. Ono što predstoji, što zaista je neophodno da se uradi, to je izgradnja nove zgrade na samoj železničkoj stanici u Beograd centru. Do kraja avgusta je Direkcija za imovinu imala raspisan, Direkcija za imovinu imala raspisan konkurs za traženje strateških partnera za čitav taj projekat. Očekujemo da to bude u narednom periodu i odabrano i realizovano i da Prokop dobije konačno i staničnu zgradu, nakon čega bi čitav i koncept nove glavne železničke stanice, ali i čitavog beogradskog železničkog čvora zažive onako kako je to neophodno glavnom gradu i kako je to neophodno za mnogo bolje funkcionisanje železničkog saobraćaja u Beogradu. Svakako, tu su i oni prateći objekti koji su neophodni za jednu takvu infrastrukturu, za centralnu železničku stanicu u Beogradu. Dakle, tu je i Zavod za zdravstvenu zaštitu, jel tako, tu su i pomoćni objekti koji su jako bitni putnicima koji dođu u Beograd. Od prvog dana te neke osnovne usluge, znači od prvog dana danas smo mi imali Zavod za zdravstvenu zaštitu koji funkcioniše u stanici. Znači, te neke od prvog dana smo imali policijsku stanicu koja je uslov za redovno funkcionisanje same stanice. Te neke pomoćne objekte smo imali od prvog dana tu, ali svakako da će izgradnja nove stanične zgrade doprineti da sve to bude podignuto na mnogo viši nivo. Gospodine Stanisavljeviću, evo, početkom decembra kreće novi red vožnje. Hoće li biti nekih novina? Kakvi su planovi, ovi novi vozovi koji ste i novi polasi govorili? Verovatno će biti u tom novom redu idu vožnje, ali tako, pretpostavljam? Tako je, svi ti vozovi su već uveliko na srpskim prugama. Ono što karakteriše železnički saobraćaj u Srbiji danas su veliki infrastrukturni radovi. Na nekim pravcima će ti infrastrukturni radovi diktirati funkcionisanje železničkog saobraćaja, kao što je trenutna relacija od Beograda do Novog Sada, gde se zbog izgradnje pruge za velike brzine ne odvija železnički saobraćaj trenutno na toj relaciji, ali ćemo u skladu sa tim radovima, sa tim okolnostima nastojati da sa kolegama iz Srbija voza organizujemo saobraćaj na što bolji način i da ponuda putnicima bude što bolja. Najviše smo pričali o putničkom saobraćaju, moram da spomenem jednom rečenicom, teretni železnički saobraćaj koji možda nije toliko atraktivan i nije interesantan javnosti, ali je svakako jako bitan. Upravo na pruzi Kragujevac-Lapovo je
podignuto osovinsko opterećenje pruge od 18 tona po osovini, koliko je bilo čitav vek unazad, na 22,5 tona po osovini. Šta to znači? Da će ovom prugom, a to radimo i na drugim prugama širom Srbije, moći da se obraćaju duže i teretne duže i veće železničke kompozicije, jednostavno rečeno, što je jako bitno za privredu upravo tog regiona gde je pruga rekonstruisana. Na osnovu svega ovoga što smo pričali i u putničkom i u teretnom železničkom saobraćaju, imajući u vidu i izgradnju brze pruge od Beograda do Novog Sada, Subotice i Budimpešte, očekujemo da železnica i vrati poverenje javnosti, putnika i države i da zauzme u transportnom sistemu Srbije ono mesto, i ne samo Srbije, nego i regiona, ono mesto koje zaslužuje. I samo da još jedno ponovim, dakle, od 1. oktobra novi poleci koji će omogućiti građanima opštine Smederevska Palanka da brže stignu do prestonice. I evo naš poziv da zajednički pratimo realizaciju svega ovoga što smo uradili. Da li će vozovi kasniti? Ne. Nadamo se da ne. Kažu da je selo Kosadak mesto železničara i da mnogi putuju železnicom i kažu ako Kosačani ne odu na posao da će železnica stati, jel tako? Tačno tako. Kosadak je već i izvan Srbije poznat kao najveće železničko selo u jednoj zemlji, poznato po mnogim železničarima, po mnogim železničkim porodicama, i sigurni smo da će i oni svojim radom i angažovanjem dati doprinos da uradimo sve ove velike projekte koje smo započeli.